Kaže, pa bolje ti je na polju. Ma ja kažem, ma daj da unutra ću, treba nekako ono, znaš, ono, kamera, sfera, malo ozbiljno, ono. Kaže, bolje ti na polju, ma unutra ću, nešta. I uđem ja unutra, dva muzičara, pet čitača, ja, hol hotela, niko! Jedna čistačica, ovako, naslovljena na onaj zoger i dva putnika ruralnog karaktera sa šešeljićim ovdje. I ja ovaj, sad ne znam što radim, problem počinje, ona me otvorila i ja krećem. Knjiga Dobro Radovana Puletića promovisana je 14. juna u svečanoj sali biblioteke Dimitrije Tucović. Njen autor svoja dela publici predstavlja kroz stand-up, što je autentičan vid književne večeri. Priče iz knjige Dobro publici je čitala Vanja Puletić. To je moja četvrta knjiga. Pre nje sam izdao Brat, Krvni prijatelj, First Take i ovo Dobro. Dobro zbog toga što je nastala u vreme kada je korona poremetila neke saobraćajne znakove i kad više nismo znali šta je dozvoljeno, šta je zabranjeno, šta se može, šta se ne može. Ja sam onda video da ako nam išta fali u tom trenutku, da nam fali nešto dobro, jer stvarno smo bili bombardovani nekim strašnim informacijama. Podijelili smo se u grupe i tako dalje. I onda sam, evo da završim samo oko ovog Dobro. I onda sam mislio da je naslov Dobro onako prava stvar. Pa makar se to opredmetilo, makar na taj način da bude napisano na 500 knjiga. Koliki tiraš. Knjiga Dobro sadrži 49 kratkih proznih tekstova, nastalih poslednje 3 godine. Radovan Puletić član je Udruženja književnika Srbije. Živi, radi i stvara na UBU.